Jeli Barac, ti si replikant, jel tako? Tako je, kapitan. Tolike godine putujemo zajedno, ja tebe nikako da pitam, je li vi kad treba da prostiš da idete na mokrenje, je li vas pecka nekad ono posle? Mene ovo ko da me neko noževima seče. A, Barac? Ja sam replikant, kapitane. Kapetane Zemo, koliko puta sam vam rekao da skrenete pažnju vašim ljudima iz mašinskog odeljenja, da mi ne dobacuju kad prolazim dole. A znam, posmatraču, moj posmatraču, ali rekao sam ti ne moš u haljini pored njih, pa to ljudi, muški je brod. Pa to je u Briselu hit sad. Ma znam, Brisel, nije ti ovo Brisel, brate mili, 5 godina nisu ništa stisli, pa šta oni da rade? Ništa me ne zanima. O ovome će biti obavešten i Beograd i Brisel. Zapamtit ćete me. Zove mi inženjera Todorovića iz mašinskog sektora. Inženjer Todorović da se javi na komandni most. Javljam se na rapon. Zdravo, Todorović. Bravo, kapitane. Šta ti je to kraj usta? Šta? Šta ti je kraj usta? Pa nije to je kad je bilo... A to tovatna masa kardanskih sisica naših hiperdrive osovina. Pa ja šta? Pa nema veze to je slučajno. Ja sam išao dole kad Sirće i Blagoja duvaju i ja rekao, pomerte se da vam ja pokažem kako se produva sisica. I ja je uzeo u usta i malo mi je ostalo. Pa znaš da je to najgori opijat, najstrože zabranjen. Jer znaš to? A jer ti normalan je kao da si tek sa akademije sišao. Šta si ja tebi pravdam ovde? Ja sam za te sisice potpisao revers u Beogradu. Ja ću da odgovaram ako treba. A nemoj da vidiš da ti zalepim štrajk. Dole se curi, ne se strane, raspada se. Zakivke mi u glave udaraju. Uzeli ste domaći brod da letite 30 godina da tražite drvo šljive. Ma ajde, molim te, nemoj štrajk da napravim. Brisel ti štrajk. Nego štrajk? Pa Kakav daj Brisel? malo, molim te, čoveče, reci im da mu ne dobacuju ovom posmatraču iz Intergalaktične unije. Da mu ne dobacuju, da ga ne zagledaju, da mu ne zvižduću dolje. Pa ne može čoveče kad je obučen u haljinu u suknju. Ide ovako, evo ovako pokazuje. Blagoja i Sirće stanu da jedu, on se saginje, baš tamo mu ispala viršla. Saginje se čoveče, saginje dira i po člancima, a oni 30 godina ja tražim drvo šljive, nismo stali 5 godina nigde da privatimo nešto, da prislonimo. Čoveče, njima ruke kupte ovako drhte, googlaju po čitav dan, zatvaraju se u klozet. Gde ste, šta radite, kupamo se? Gde se kupate, izađite napolje. Nose fotonska torpeda i matice sa sobom, one manje. Brš, sikter! Tutvađi! Siktariš! Nema keksa, u kući su! Siktariš! Pa molim, ja te, ne naređujem ti, a mogu, nego vas molim, najljepše. Ja znam i Blagojevu mamu, to je fin dječak. Molim vas da se strpite, negdje ćemo naći mesto, neku planetu, pa da se oni ljudi istutnje. Pa me slušaš ti, Todorović? Da. Da se ljudi istutnje, razumeš? Šta misliš da uzmemo Barca na 45 minuta na sat vremena mi iz mašinskog sektora? Jer znaš da Sirće, pa znaš kako, Sirće ima delova od replikanata ovih ženskih. Androida, da ne kažem. Pa to je samo 2 kukasta mu drže tu na kukovima. Da skinemo 2 kukasta navoja, znaš. I promenimo, stavimo ženski nastavak dole. I onda da ljudi se istutnje i svima bude zanimljivo. Pa to ja ti govorim. Kako se nismo ranije setili, Barac, toga? Pa ne ormaš štrajk, razumeš? Pa ti si android, ti ništa ne osjetiš. Ajde, spremi se i pođi sa inženjerom. Ajde, idemo da ti... Kapitane Zemo, ja nisam programiran za zabavu i zadovoljavanje tuđih potreba. Pa napravit će ti Sirće sok od zove, ne? Slušaj ti mene, jesi programiran da slušaš kapetana bez pogovora, jel tako? Jel tako, pitam te? Da. Ajde, lepo ustani sa inženjerom Todorovićem i pođi dole u mašinski. Pa to su obrazovani ljudi, inženjeri, mašinci, pa znaju s mehanikom, razumeš? Ti nećeš ništa osjetiti, ti si android, čoveče. Samo se dobro uvatiš za radijator. Jako se uvatiš, ne moraš ni da mrdaš pola sata. Pa čekaj malo, Barac, VD40 si zaboravio, da podmažeš. Dobro, oni su mašinci, njima su i tako stalno ruke masne. To smo rešili. Kompjuter, pusti muziku. Dođi, Anje, kad sveći to